Za mog gosta kažu da je uvek nasmejan, da je veseo, da je iskren, da nije sujetan, da je dobar čovek. Čak je i te svoje izbegličke dane iskoristio da krene ka tom uspehu. Da li ga je uspeh promenio? Da li je isti kao što je bio pre 20 godina i kako danas živi jedan od najboljih, najtraženijih pevača u Srbiji? Moj gost u podcastu Bez ljutne molim je Radiša Trajković-Đani. Zdravo i dobrodošao. Familiju, bolje da. te našao. A kad si počeo da koristiš to familiju? Tu mi je bilo uzrečice još kad sam došao i sa Kosova, znaš, bukvalno prvo od rodbine kao familija, gdje si rođače, glupo da gledam, familija i tako, svi me znaju kao familija. Da, i to ti je ono I meni to je bukvalno, dođem na nastup i ono kao neka, kažem dobro večer familija moja, znaš, bukvalno i oni, i idemo, šta se pije odmah, deca. Čekaj, kad bi vidio predsjednika ili nekog ministra, znam da ih poznaješ, ali bi rekao familiju, jel da? Pa svi me znaju kao familija. Dobro, i ne ljute se ljudi. Pa vidi, ništa ja ružno ne kažem. Kad kažeš nekom familija, znači kažeš iz milja da ti neko drag, da ti bukvalno familija, da ne zoveš familiju nekog dušmanina. Tako je. A bilo je dušmanina u tvojim životima, dobro, to ćemo da... Nek su živi zdravi, sa najboljim živim. Tako je. Čekaj, jesi ti rođen nasmejan? Zašto ja tebe nikada, ali zaista nikada, koliko pratim... Imam ja tu neku pozitivnu ludu energiju. Što kaže moja žena, znaš, kao za unuke, kao isti ti, kaže, bit će ludak. Bolje bude lud, ali pozitivno lud, na dedu nego da... Jel si nekad, mislim, privatno, jel se zaplačeš jer si ljut, jel si ljut ili to? Kako ne, emotivac sam veliki, najiskreniji. Pa nekad čujem pesmu neku. Ja kad gledam seriju neku se slađam, pustimo da neka naša serija ili turska ili ona španska serija, bukvalno scena dođe nešto tako, ja slađam samo se, tačno znamo, pogledamo se, samo vidiš suze. Znači, čovjek koji nije emotivan, po meni nije ni čovjek. Znači, kad ga neko je od kamena da je. Dobro, nisi od kamena. Tako da to si dokazao. Kada se vratiš u svoje detinjstvo, jel si mogu da pretpostaviš da ćeš ovoliki uspeh da doživiš? Ja sam rekla i da si te izbegličke dane pretvorio u taj korak ka uspehu. Pa vidi, ja sam svaku mašta u životu. Ja sam bukvalno i znaju da sam krenuo da sviram i harmoniku. Mislim, nisam ja što je meni bila želja, nego kao sad danas, recimo, roditelji, deca da igraju fudbal, tenis, pa evo odiga košarka, sve to. Meni Čale normalno kupio harmoniku. A stric je žive u Prištini, ja sam rodom iz Lipljana, 15 km. A Čale je vozio autobus i ja sam imao tu onu kartu, gratis, pošto sam tatin sin. I svaki drugi dan sam ja harmonika, na leđa, Priština i kod strica. A stric, on je bio stari harmonikaš. I ja čekam njega kad će onda se probudi, pa da bude dobre volje da mi pokaže nešto sviram. Ja vidi, ja kažem, Bože, bukvalno zvali su me u komšiluku po slavama. Kao da je harmoniku, nešto kao aj da pevaš. Ja krenuo da pevam i znaš kad te neko, ne da te napali, nego, znaš, nisam ja glup, znaš, i kao, ajde kao, aj može, sećam se, tad je izašla pesma od Halida Bešića, Mostovi tuge. I ja tu kako si otpevao. I neka priredba, u folkloru sam svirao harmoniku, ali pevač koji je trebao da peva na toj priredbi, nije došao. I meni kao, kada bato stavi harmoniku, ima ko da svira, pošto je bilo 2-3 harmonikaža, ja najgori bio normalno. Ja bio najgori. I ja kaže, ajde, molim te da ti da pevaš. Ja bate, kao da samo mi se isekla noge. Ja kažem, šta da radim, kad pevaš, šta znaš? 2 pesme mora da pevaš. I bile kosovske pesme zapevala Sojka ptica i ne znam šta sam, da li sam Simbil cveće pevao. I krenuo da pevam, cijela sala, aplauz. A ti? Ja adrenalin vidi kao neko da mi... I ja kakvi posle, reakcija, kaže, sad svaka priroda ti više zaboravi harmoniku kada ti nastupaš i pevaš. I onda je krenula, nije ko sad, bukvalno svi telefone nose,
pa čitaju ono, nije bio gospodin Google, što bi rekli. Da. Ja kada da zovem gospodina Google da pitam za reči, znaš koliko zaboraviš, recimo, ja po nastupima pevam svojih 50-60 pesama, i sad neko dođe, a sve te pesme sam znao ranije kao radni pevač, koji sam bio, znači sve sam te pesme znao, ali sad boraviš, mislim, ja okrenem pesmu i proradi mozak moj ludi i onda se setiš pesme I kako si onda tad, a pre, pošto nije bio gospodin Google, a ranije? Sveska. To se pisalo pesme, ali da ćete ti ono ranije, ti dođeš ti nekom da pevaš i držiš svesku, to mora se učiš pesme, znaš, ono, bukvalno. I tad sam ja na Kosovo pa nisam nešto mnogo je bio, sam bio... Koliko ste... Ja sam 90... Kad ste izbegli? Moji su izbegli 99. godine, a ja sam 92. godine pevao ispraćaj u vojsku, da su bi ispraćaj bili sa Gordanom Lazarevićem. I ona me čula kako pevam, kao jel bi ti došao da radiš u Švajcarsku, da pevaš. Kaže, ima moje prijatelje drže ogroman restoran. Ja nisam rekao, aj javit ću ti. Naravno da hoću. I bukvalno tada su bili mobilni telefoni, pageri. Koliko si imao godina sad? Pa imao sam tačno 18 godina. Bukvalno 17 i nešto, ali sam na foru su me pustili kao Čale i Keva, potpisali da mogu da odem. I ja bukvalno, ona se čula, ostavila poruku, ja ostavio telefon i zvoni kući telefon, stara dobra iskra, kao ovdje Goca Lazarević, jer kao i dalje stojiš iza toga, naravno, kada budi pored telefona, sada će da te zovu ljudi. Bio Milan Bokser i Miša, dva boksera. Ja ceo dan spam pored telefona, ne zvoni, kažem, brate, kakav fora. A sad nemam ni od Goce Lazarević telefon. Šta je koga zajebat, ceo dan nisam izašao iz kuće. Našli mene da zajebat. Ne, ceo dan nisam izašao iz kuće i sad ja čekam kad će zvoni telefon. I zvoni telefon. Gde si, brate, šta radiš? Ko je, brate? Ovdje Miša, brate, naravno. I bukvalno ja za Beograd uradio vizu. I odem gore i onda stvarno sam se borio i kao klinac sam se borio i za porodicu i za sebe da zaradim. I sve što sam u životu sam stekao od mog pevanja, od mog velikog rada i truda i pomogao i porodici. I album svaki nije ko sada, recimo, nađeš sponzora i sad ono tebi isfinansira, pa ono ko spot, pesma, pa da je recimo sad ko sad ovo Zvezde Granda, pa imaš sve na gotovo. Pa ono kakar pa ljuti se. Pa čekaj, on uloži u tebe, sve ti dao, pa najbolje, ajde doviđenja. I tako i treba, brate. Da, i onda si sve sam i plaćaju svoje posle prvi album, evo, 94. si. Prvi album sam imao 94. godine, nažalost, dobro ima ta pesma i dan danas ostala Lagane me sve kafane, ima lepih pesama. Recimo, sve te stare moje pesme su se povampirile. I snimao izdao za RTS. Tad je radio Miša Mijatović ceo album. U tom momentu kad je trebao moj album da izađe, Miša Mijatović nešto se bio posvađao tamo, on je bio urednik, njega sklone, normalno sklone i moju ploču, stara dobra ploča, gde sam trebao za zovem Deni. Deni? Ma da. A što Deni? Čekaj, i kako je? Ne, nego, tad je bilo ono 90-ih, znaš, dobro, da. Kao Radiša Trajković, kao kakav Radiša Trajković. Moraju da ti nađu neko umetničko ime. Kao je, makar brate, stavite koje hoćete ime. Ja kući zvoni telefon. Miša kao, brate, danas se zoveš Deni. Dobro, brate. Znaš, ja krenem Čaletu, Čale krenem, od danas se zovem, imam umetničko ime, zovem se Deni. Čale srećno bilo, sine moj. A vidi majka nervoza nešto. Krenem, šta ti je, Blagice? Pa kada sine moj, kaže, jel bi mogao neko drugo ime, što Deni? A krenem, ko da zove, gde sam ja u mogućnosti bio da se nešto pitam, nego kako oni kažu, tako, čaklinac. A kažem, što ti se ne sviđa Deni? Pa kaže, komšija Voja, kaže, ima kuće, zove mu se Deni, da nam se ne smeje cijela ulica. I to je tako, bilo kaj biši, molim te, menja Đani, i tako je ostalo. Jesi sam teo to Đani ili kako ste došli? Pa tako smo nešto, pošto sam ja tada, ona je stvarno,
bio brend tek izašao Gianni Versace, tad je bilo dosta tih žanera, pa sam ja sve od njih, evo ga mali Gianni, te jaknice, šarene, košulje, kao da si iz bašte izašao. Dobro, uvek si se dobro oblačio, znači i tad, kad si bio mlađi. Pa volim lepo da se obuče, da bukvalno to. I Gianni onda krenuo ka Pa nije, tronu. taj prvi album, ništa, ko da nisam izbacio. Znači, bukvalno, najiskrenije. Nije se ni čuo, nisam čak ni bio na nijednoj emisiji na RTS-u. Eto, iskreno ti. A čekaj, ko je tada bio u tom periodu od pevača? Tad si imao malo, mislim, jaku konkurenciju. Pa imalo dosta. Posle se pojavio, kad sam 97. godine uradio sa Kemišem drugi album. Kemiš, danas se zahvaljujemo, znači od srca. On mi je uradio Ja stalno pijem, Ta žena, Đerdani i Ti crna žena, vidi, otišao, mislim, stvarno, ceo album hit. A on je bio urednik RTS-a. Kemiš? Da, on je bio urednik RTS-a. I on je tad meni rekao, kada vidi, jesam ja urednik RTS-a, ali kada ti sa ovim albumom mora još na ZAM. U ZAM da pređeš, zato što se tad ZAM gledao. ZAM je bilo bukvalno, mislim, tržište za Evropu. Ja nikad ne mogu zaboravim, snimio pesmu Ja stalno pijem, prvi put se pojavio na televiziji ZAM, Ja stalno pijem i to ukrijem. Sljedeće nedelje, drugo je emitovanje. Šta sam ja radio? Ja sam cijel život svadbe, kad lako sadješ ga, ja sam svadbe pevao, uđeš u šator 60 stepeni, pa padneš u nesvijest. Doći ćemo i do toga. I meni zvoni telefon i kaže, dobar dan, ostaje ovde, kaže, iz Austrije, iz Beča, okoline Beča, a on je zvao za telefon, a ja sam tu slušao nešto, znaš, kroz hodnik, nisi ti mogao sad dođeš, znači pevači, sedimo na klupicu staru dobru i čekamo kad će da te pozove urednik unutra dođeš, znaš, nije to ko sad desi familiju, daj kašu piće, aj svi sednemo, tako je bilo. Da. Kao ostaje, dobio sam telefon, kaže, iz Zama, a ja čuo tu, sećam se Kemal Maločić, valjda ga neko zvao za neku tezgu i ta se radilo petak, subota. Petak, subota, nedelja nekako. 2 dana, kao koliko, trica i tica, kao 3000 i kamionska karta, trica i tica. I mene zove čovjek, kada jesi slobodan, a kada je slobodan, ceo život sam slobodan. Kada mi jedno što sam ođenje. Kada bi mogo da pevaš idući vikend kod nas, kao naravno koliko para, ja kažem 3000 i avionska karta. Nema problema, super, odgovara nam. Ajde, javit ću ti za kartu avionsku, za sve to. Ćao. Ja kažem, kako? Sad vidim, poznat mi glas, a pošto su dosta drugova, a kažem, neka zajebancija, kažem, Slađa, nisi trebao možda 3000, trebao si manje da tražiš. I makar nema ništa. Čovjek mi nije ni ostavio kao telefon da se čuješ. Čovjek me sutra dan zove, kaže, brate, izvini, ja ti nisam ostavio telefon, molim te da mi broj pasoša. Ja sam imao nemačke papire, ja sam cijelo život, od 94 godine sam u Nemačkoj. Imam tamo doživotne papire. I samo kao da ti pošaljem kartu avionsku, čekate u Zamu. Otišao tamo i ja odradio to, a tek se pojavio puna kafana, bakšiša, sačuvane dragima. Da, još sam ja bio lepak za ceo život, sam radio te svadbe, šatore, kafane. Ja sam znači bukvalno iz kafane i šatora. Na tome si apsolvirao, što bi se reklo. Pa ne, pa vidi, bukvalno sam što kažu, dok ne pojedeš Jack Soli, ne može da ti ideš si. Danas imaš učitelj pevanje. Znači, bilo ceo život, šator, udri, pevaj do zore, ko te šta pitao. Ko sad dolaze pevači, mogu pevam 2 bloka po 45 minuta i kao čao čovjek, prijetno kolege dođe, koga sam ja spremao da pitam tada, dođeš u 10, uđeš u šator, ujutru do 6, brat. Ali mladost, mogao sam, možeš i da izdržiš, mogao sam i da radim, ali sam. I dobro, i kako je onda to sve krenulo? A to je krenulo posle toga, to sam bio prvi nastup u Beču, i mene gazda, tako sam posao napravio, kao, a brate, a šta radiš idući vikend? Ja kažem ništa, jel bi pevao kod mene opet? No kažem, naravno, ja idući vikend Ludica, a to je bilo van Beča, recimo nekih 40 kilometra, i sad
što kaže moja braća Romi, neko od njih isto tamo držao kafanu u Beču, a ja sam 2-3 dvojke lepe imao. Kao, brate, si slobodan idući vikend? Ja kažem, jesam. I tako mi je krenulo i nikad više nisam imao slobodan vikend. Nikada? Jedino kad idem na odmor. A sad? Isto? Isto, brate. Kuku, kako izdržavaš? Čekaj, koliko Dobro, je to? meni je super, malo brzo pričali. Meni da je sad samo vikend. Mislim, malo iz godinama i ja se kao nešto uvek se zazađam kada se odmori malo, jel mora da radiš non stop? Ja kažem, eto, upravo si, sad radim samo subotom, a vidi, i kao, kad kažem sad radim subotom, svaki dan zove neko. A ja neću da odbiješ. Volim da radim, nego naš ne volja i da malerišeš, znaš, sav taj posao. Ljudi te zovu da uzmeš pare, kad ti odbiješ to, a kaj, pa ne mogu, kao boli me grlo, kako grlo te, grlo ili si promuku ili... A dobro, a mučio si se, mislim, kad sam čitala tu tvoju biografiju. Jesam, znači ja sam ozbiljno, ja sam recimo prvi, 99. godine prvo sam napravio kuću ocu i majci, a sa 2 djeca sam bio podstanar. Znači, bukvalno sam bio ceo život vezan. A to si da im se odužiš? Pa ne, bio sam vezan, znači, nisam ja morao. Šta mogu, roditelji šalješ pare. Uglavnom, ako se prvo pobrine za svoju porodicu, pa onda pomogne roditeljima, braći i tako. Ja sam prvo, znam da su izbjegli, kajem, bolje da prvo sredim njih, jer bit će samo, eto, ti imaš, mi smo na ulicu i tako. Da. I onda si živeo, koliko si živeo kao čekaj to, jeste vi prodali kuću dole na Kosovu, niste? Nismo još prodali ništa. Ali imaš dole nekoga? Pa imamo ono braću, stričeva, ali u suštini su šta dole... Pa ni ne ideš? Pa i ne idem, znaš kad su svi od drugova, od rodbine, svi su po Srbiji su tu i onda stric je ostao tamo, čuva te kuće, dosta te rodbine moje radi dole. Slabo. I dobro, kad si prestao da budeš podstanar sa Slađom i decom? Pa najiskrenije, kad su izbjegli moji, imao sam pokojnog strica, taka malaka zemlja. Znači, ja sam uvijek živio tako, recimo da nikad ono da uzem, da je daleko bilo na kamatu i tako pare, ma ja krenem, ba nema šanse. Imao sam nekih para, ali i Slađa nađe neki stan na Dušanacu, ne na Konjarniku. Ali mi hvali neki 20-30 mi hvalo, kažem, Slađe, kako da kupimo stan? A kaže, što ne pitaš strica? A stric izbjegao i go, kaže, evo, koliko ti treba? Kaže, treba 100.000. Ja kažem, ne bre, 30. Ali kaže, mora mi platiš kamatu. Kaže, on je radio, ja kažem, vidi. Ali kaže, 1%. Znaš ono, bukvalno 1%. To ti kao, pa banka nije bilo toliko. Da. Znači, kad je to čisto zbog malera, 1%. Ja kažem, važi, familijo, kupili smo stan. Posle toga, ja nešto namirio, kumo imao neku zemlju, evo kao, brate, evo, hoćeš 5 ari da uzmeš, koliko para, pa kažem, kume, nemam para, ma kada daćeš mi, kada znaš, ja bagjer, krećeš na kuću da pravim, Slađa, dođi da vidiš što radimo kuću, ajde ti si budala, ti sad pravi cirkus, kakva kuća. Ja bukvalno nekaj raknike, radnike, koliko para temelj, on to kajem, ajde kajem, brate, ovaj vikend radim, aj vi radite temelj pa ću da vam platim. I bukvalno sam radio od vikenda kako sam radio. Tako su išao na kuću pare. Hvala Bogu, radio sam te romske svadbe i stvarno smo, tada je bilo baš top. Puno para i puno posla. Puno para i puno posla. Ja sam 2 dana Milano, 2 dana Amsterdam, 2 dana Pariz, pa idem 2 dana Ciri gostovanje. I to vidi. I oni kao meni, neko mi ispričam, bio sam sad u Milano, Pariz, Amsterdam, brate, blago tebi, kako, gdje si bio? Ja kažem, avion, hotel, tuširanje, sala. Sala, avion, druga zemlja. I ništa. Ja sam recimo, tada kad sam počeo prijemom u Parizu, pa ja nisam vidio Eiffelov toranj 2 godine uopšte. Počekaj, pa šta si, kako je, mislim, kako... Ne, nego zato što sam imao, nisam, recimo radiš petak, subot, radiš ponedjeljak, utorak, što ti Romi prave... Koliko prave svadbe? Kako izgledaju te romske svadbe? A vidi, oni su stvarno top. Znači...
Jel im vraćaš? Oni rade, oni niko ne rade, oni svi, brate, idu, rade svoje kombinacije, sada ne pričam šta rade, ali oni, recimo, oni prave svadbe ponedjeljak, utorak. I oni kao pitaju mene, jer oni su veći Srbi nego mi. Oni, recimo, subotom, to je za njih mrtvački dan. Oni ne prave to nikad u životu, petak, subota. Nedelja ponekad, da, ali rade ponedeljak, kao to je napredan dan. Krenulo. Znaš ono kad neko drži dijetu, evo od ponedjeljka, od ponedjeljka. Zato i oni od ponedjeljkom prave svadbe. Ponedjeljak, utorak, to je kod njih. Čekaj, i šta ti radiš? Ne izlaziš iz te sale. Kako izgleda to ta romska svadba? Pa vidi, to su... Šta radi? Evo ranije, znaš, imam iz slike. Ranije, recimo... Drugačije je danas nego ranije? Ili je to ostalo? Ranije je bilo... Evo, recimo, ranije je bilo Šaban pokojni, pa Ljuba Aličić, ja, Enes Begović, Zorica Brunsik, Snežana Đurić. Znači, te svadbe nije mogo da peva. Svako. Svako, nema šanse. Sad ove klinike, Minić, Pluća i vozi. I Zvezde, normalno, pevaju blok. Mislim, nemam ništa protiv toga. Traži ih ljudi. Znaš kad te neko traži? Ja nikad niko, šta će ti on, što zoveš ovog pevača? On košta toliko, brate, zovu te, koliko para tražiš toliko? Pa, brate, uzmi tebi, ne treba mi ništa. Evo ti, brate, pogodi tvoje, evo tebi sve tvoje i to je to. A čekaj, kako izgleda to? Znači, pevaš, jel nema ono blokove što ti spominješ to? Ne, oni u suštini, recimo, sede njih 50. Dobro. I sad tebi želi da ti ja pevam. Recimo, dođe red kod tebe i ti, Đani dođe, ja otpevam 2 pesme, 3, onda sljedeći kaže, zovite mi Šabana. I znači, bukvalno, znači nije se znači uvek si bio spreman na oruk, što bi rekli da nije sad otpevaš blok, pa mogu da idem do Pariza, da koliko ima, da uvek iz 7-8 pevača bude. Znači, nije to, ali si ceo život mora da budeš stolice i on kaže, Đani, Šaban, Ljuba i to je to. A čekaj, jel mislim, daju bakšiš i to? Jel vi uzimate bakšiš? Pa ranije smo, naravno, ranije je bio mnogo veliki bakšiš, stvarno smo mnogo para uzimali i nije bilo, tad se znalo. Šaban košta toliko, ja koštam toliko, ovaj košta toliko. Znači, tad i niko nije, samo su te velike zvezde Romi plaćali. Niko nije, retko gde si ti vidio da je toga pevača neko. I bukvalno, bakšiš se ostavljao u torbu, na kraju se završi, koliko nas ima pevača, koliko muzikanata, svi na ravne časti. Delite? Delimo svi. A nije ono da se vraća taj bak? Znaš ono što priče kao, ma ne, ovo što su zaradili? Sada da. Sad se ne vraća, nego sada je fiksno. Recimo imaš tvoju cenu, 5.000 evra si pogodio, ti svojih 5.000 na kraju dobiješ i to ti je sve. A ovo što dobiješ? A ovo što dobiješ? Ne, ima, što bi rekao ja ih zovem teliko snajperisti. Šta su snajperi? Zato što bulje u tebi ovako da ne bude... Ali bude, jel neko uzima od pevača i to, a? Jel ono kad sakri kroz rukav? Vidi, pa da uzmeš bakšiš, ranije, brate, kada uzmeš 2-3, a sada stavim 50 evra da stavimo džep. A vidi, bila je neka te pljačke, što kaže jedan brat, ciganik kaže, pa mi ne okradeš, pa karem, od vas sam naučio. To, a čekaj, ima nešto... Što bi rekli, s kim si takav si? Pa to. Ima neka, kažu, poza na tim romskim svadbama slepi miš, ali tačno to da teraju kao pevače? Znaš, zakače se za neku šipku, pevaju? Ne. Mi smo gospoda, oni su te svadbe, to je samo, ima, vidi, dosta vrsta tih cigana. Ali u suštini, recimo, Beč su full gospoda i ovamo. Sve da sam radio, ja kad nekad kažem, mi smo cigani za njih, brat. Znači, bukvalno, svi, brat, imaju ozbiljne kuće, lepo namirisani, doterani, garderoba se totalno polu, deca, beba se rodi, zlatni lanac i cucla na lancu. Zlatna. Ma da, normalno, vidi. Oni stvarno rade, ljudi imaju i treba da imaju. Svako ko radi i ko se bori, znaš kad kaže neko, Ište, odakle njemu pare, pa vrte, pa nestajem svaki dan radim, vrte. A ko te pita? Ima ljudi koji su dokloni, evo danas nema ko ne može da zaradi pare. Naravno. Sediš kući, tatin sin, mamin sin,
i, brate, nemaš za kiflu. Ma, brate, ne možeš, idi kopaj, idi radi, zaradit ćeš 70-80 evra. Imaš da ishraniš porodicu. Najlakše da kukaš i ono... I da kriviš državu, ono, za to je ovo krivo, ne mogu... Da, država cijelo život kriva. Šta treba, brate, šta ja treba... Sediš, radiš, brate, ko radi, ne boji se gladi. Da, to tako kažu. A koliko si najviše zaradio za neku pesmu kada si pevao? Čekaj, ja Pa bilo je po 10.000. Ma zezaš. Pa jesu srećiva. Pa ranije je bilo mnogo para. Stare, dobre marke. Da, marke kad su bile. Najbolje na svetu, bože. Kad ti zalepi bradonju na čelo, odmah se vraća osmeh na lice. A zato si nasmejan. Niko mi ništa nije dao sad da se... I bilo je sanata mnogo para. I bilo je neko poštovanje u taj Šaban, recimo, gde kad sam ga upoznao, ja sam vidi, bože, da li je moguće da sedim pored njega. Sad to nema poštovanja. Sad su svi ovako telefoni, svi su nešto mreže, slikanje, to nije bilo imali smo svi telefone, stare dobre Nokijice. I vidi, ali kakav telefon? Telefon samo sam koristio, ako treba da se javim slađi, jedan po dnevno se čujemo, ljubavi, kako su djeca, šta rade, i to je sve. I tu se cirka, polako pivice, mezimo, bukvalno kao, živjeli smo kao familija. I bilo baš poštovanje, recimo dođeš Šaban, ti mora usreš, ne sad, evo sad, kad bi te povao negdje sa mnom, da vidiš to neko veselje, evo da sediš da su pevačice i pevači, sa omladinom, što kažem. Vidi, niko ni sa kim ne priča, niko ništa, znači, svi su telefoni i samo, brate, jel imaš internet, molim te da je... Šta ti, brate? Uživaj! Meni dođe kolima, kaže, daj, brate, jedno pivce, ladno meni, ja sedem, vidim, ugasim, evo, u zadnje vreme, znaš, počeli baš da mi ne vira telefon, znači, bukvalno, ga ne pale, mislim, svi koji žele da me nađu, znaju preko Slađe, a Slađa je pošto jako nervozna i onda i ovi što su nervozni izbjegavaju Slađe. Ali ipak dođu do tebe. Rekao si kao nema tu poštovanja, ranije je bilo poštovanja, ali ima razlike danas i pre ima mnogo velike razlike. U vašem poslu? Kako ne? Baš zbog tog poštovanja. Danas nema poštovanja. Danas svako, toliko je ljubomora, toliko je za, brate, koji ti je ovo sad, a šta voziš? Čekaj, je to najbitnije? Pa meni to nikad nije bilo, evo sad, srećim, imam vrhunski auto. Vidi, ja 7 godina ne vozim auto, zato što cirkam, kao brate zastavlja policija. Kažem, vidi, ja sa policijom imam najbolje odnose na svetu. Imam čovjeka koji me vozi, koji je uz mene, koji je tu pratnja. Ja, brate, završim, stavim 4 pivica moja i lagano, vidi. Ne boli te glava? Ne boli me glava, šta sad treba? Da palim auto. Kao imam ja sad zaći ovog načelnika, zaći ovog, pa ti možda pozoveš jedan put. 2 puta, ne možeš ti da piješ nikad u životu. Vidi, i zaboravio sam da vozim. Skoro sam bio sa Slađem. Gde smo po Beču, kum moj koji ide sa mnom, on je nešto mora ziditi za Beograd. Ja, brate, onaj veliki auto, oni siraju pozadi, kada Slađa, šta ti... Ako mi sedi vozi majke, ti pusti me... Da, to si zaboravio. I uopšte me ne vuče. A čekaj, a što su ljubomorni? Šta, zbog toga što si ti, pa ali imaš tolika ti je... Uvijek sam vozio najbolje automobile, uvijek sam imao najbolje satove, uvijek sam se najbolje oblačio. Šta da se, kome dokazujem? Kome da se pravdaš, realno? Pa ja vidi, ja nemam šta se pravdam nikom. Sve što sam radio, svako mogu da pogledam u oči, nikom nisam ukrao jedan fenik, ništa loše u kriminalu da sam nešto radio protiv države, da sam nešto loše... Plaćaš porez redovno, sve? Naravno. Plaćam porez i ovdje, i nemaš, sve da radim, na svakoj zemlji da radiš, tu plaćaš. Ovdje imam firmu, zadnjih 7-8 godina, sve uredno, znaš koji se pogodi, plaća se porez. Znaš izbaci, znaš i vaše kolege kao, uzeli 100.000, odmah komentari, hvala Bogu nekim novinama, pa su sad izbrisali te komentare. Odmah. Znaš, tatini, mamini sinovi, što su, čeka mama da mu da 100 dinara da kupi kiflu. Onda on piše. Jel on plaća porez, jel on da, vidi, ja plaćam porez i uvijek ću da plaćam porez. A što čitaš te komentare? Pa nekad ponesete tako čisto, znaš, kad si dokor i onda, mislim, ja se i ne vedam, brate. Se ne vedaš? Kada bi te svi voleli,
Aha. Onda nešto ne bi bilo u redu. Onda, brate, nisi normalna, brate. Što je rekla Brena, Đani i loša reklama i dobra reklama. Ja gledam, ajde, nešto sam loše uradio, pa da neko napiše loše komentare. Ja ženim sina, krstim unuka. Vidi kakav mu je baba ko transvestit, vidi ga Đani, ovaj debeli alkoholičar, vidi kakav sam mu deca. Brate, krstim dete, bre. Valjda neka je sa srećom da je živo i zdravo, pa da dočekate još jedno ako Bog da. Narod, šta je tolika zloba u narodu, ovo je nikad nije. Onda nije ni čudo što je i među pevačima tako. Pa ne, ja to... Ali nisi sujetan, Ja sam to odnosno bukvalno, ti si... ranije, ja što ti lepo govorim, valjda sam bio mlađi, pa sam cijel život sa starijima se družio i onda mi to imponovalo, vidi, ti ono pošćeš, ne pevača, nego i starijeg od sebe. A dolazi od kuće, ja mislim, to sve. Pa vidi, sad niko ne poštuje, totalno, naš, bukvalno, još sad nije, ti si tad morao, bre, ja sam radio arenu, sam radio sad, i to pevaš svoje pesme. Šta on sad svi rade ove kavere, znaš, ono, bukvalno, kao, brate, snimio sam ti pesmu, po kojem si, ajde, vozi, snimio. Ako ćeš da zaradiš na moje pesmi, super. Pa ne, nego sad svi, ono, Da. brate, budi mangup, nije problem sad, stvarno je kriza za dobru pesmu, znači nije problem. Ti kad imaš dobar hit, ti te pare vratiš za 2 vikenda, a radiš 3 godine, razumiješ? Da. Ali sad, ono, bukvalno, znaš, ono, kad odem da čujem neku pesmu, brate, ti to kad snimiš, to će biti wow, to će biti ludilo i tako. Ali si čuo neku dobru pesmu koju bi možda uskoro mogao da snimiš? Pa već sam snimio 2 pesme koje su stvarno, po meni dobre. Mislim, retko kad sam omanuo. Ako ne bude odmah hit, kasnije. Pa se povampiri za pola godine. Pa to kažeš, ali su se povampirile te stare tvoje pesme. Meni su uvijek te pesme evo recimo Sam, dok te ljubi drugi neko. Kad je to? 2000? 2000. godine. Da. Niko, ja sam tu pesmu pevao na romskim svadbama. I nikad u životu, recimo diskoteka, sam, i uglavnom, i kad pevam diskoteke, gledam pesme koje prolaze. I ono koje piju vodu i kod publike. A ovo, da pevaš, ono, što kaže, ni dlan, nisi dobio. I odjedan put, klinci to, kad krenulo ovo, no Johnny, no party. Da. I znaš, ono, deca su ušla u neke moje stare pesme. I onda, koji motori, ono, sam, kakva ti pesma, to će ti biti hit. Ja kažem, da li me zajebao? I vidi, ja gledam ono po Crnoj Gori, kad sam gostovao, vidim, prolazim ono šetalište, vidim gde odem, bije sam, dok ja krenem da pevam, to gori cela sala, kažem, šta je ovo? Kao, brate, ova nova ti ona top. Da se ne izražem. Ja kažem, šta nova, 2000. godine. Stariji od vas svih tu. Pre 20 godina. A dobro, da, mislim, sva te dobre pesme uvek nekako i ostanu. Jel postoji nešto što si hteo da snimiš, a žao ti je možda neko drugi uzeo neku pesmu koja je bila tebi namenjena? Jel ima ili nema? Bilo je, recimo, Sve mi tvoje nedostaje, Braja što mi je radio, to je treba snimati Itar Mirić. Njemu se to nije svidalo. I onda ja sam tad stvarno, ja sam ceo život narodnjak i nikada me neće pasti na pamet da nešto drugo snimam, sem pravih narodnjaka. I sjećam se, Jašar i Šaban, ja snimam Sve mi tvoje nedostaje, Odgad se bez tebe budim, pesma Tralalajka, mislim, Ružna Karev Tralalajka. I ja sad puštam Šabanu, matori, kažem, ajde čuješ ovu pesmu, šta misliš? A on kao, da li si, bre, ti normalna? Šta će tebi, ti si ozbiljan pevač. Ja kažem, gde sam mu pustio, znaš, ono. A bukvalno sam tako, kad sam radio taj album Ostajem Balkanac, Dođeš samo kada teško ti je, Zbog tvojih golih kola. Mislim, ceo album ludilo, ali totalno druga priča. Bukvalno, od ja stalno pijem, rumbe i to, sad malo fancy varijanta. Ja puštam Jašaru, Sve mi tvoje nedostaje, a ti dečko nisi normalan. Ti šta ćeš, odakle tebi ideja da snimiš svake pesme? I sad mene je udarila neka nervoza, a ja sam rekao Tašketu i Braji. Oni kao, Braja me pitao ako, vidi, hoćeš da ti promenim život, da budeš, ti ćeš svadbe pevati i hvala mu na tome, ti ćeš svadbe uvijek pevati. Ali kada, brate, te ubaci malo fancy priču, ko te znam u Beogradu, ne znate niko.
ja stvarno, znaš ono, ranije dođem u Beograd, dobar auto, vrhunski, garderoba, ovi kriminalci, kao, ko je ovaj mali, bre? Kaže, pevaš, gde peva? Kaže, odakle njemu vreme? A ja sam tad radio, ma vidi, a nisam znao šta će od para, sreće moje. Znači, bukvalno, puni džepovi para, odemo na svadbe, ma kakvi, to je bilo garderoba. Svega. I ma ja kažem, snimam i to, ali teška srca, znaš kad nekom kažeš da se pohvališ šta si snimio a on ti kaže, šta ti je, odakle tebi, si ti lud? I ja kažem, šta mi da, kažem, Bože pomozi, šta mi Bog da i tako je bilo. Ja izbacio sebi tvoje nedostaje, kunem ti se. Znači, to je gorelo. Balkanac. Zbog tvojih golih kolena, ja slobodan, ona ne mora. Jeste. To je sve bilo na tom albumu. A vidi, dođeš samo kada teško ti je balada. Ludilo, vidi, ma ludilo. Znači, znaš, lepo se rekli, hoćeš da ti promenimo život, da uđeš u gradsku priču. Znači, Beograd je, što bi rekli, čaršija. Tako, džabete, mislim, ja sam u Požarevcu, po Svilajncu pevao, svaki dan te svadbe, ta veselja i to, ali... Ipak je Beograd. Ipak je Beograd. Mislim, u svakom poslu koji se radi, se centar. Jeste. Ne samo Beograd i svi veći gradovi po celom svetu. A kad se osvrneš i to, jesi ti zadovoljan šta si u životu postigao? Jesam. Ja sam zadovoljan prvo što imam stvarno divnu porodicu, imam divnu i decu i unuke. Sa ženom sam sad će 30 godina. Jel ništa nije moglo da vas poremeti u životu? Pa dobro, bilo je to nekad pokušaja nekih. Ponekih čarkica, da nešto u kući. Mi smo se uvijek posvećali zbog dece. Nikad da sam ja nešto ne uvredio. Jeste sam malo mislim, trpela. Šta je trpela? Dođeš, ja ranije dođem mlad, brat. Dođe sa tezge, pun para, ajmo kafana, idemo muzika, bacanje para. Tad smo, što kaže moja plesna grupa, tad smo ja Zlata, Vanesa, Gosa Božinovska i Marijana Živković. I to mi sa tezge, i to su bile neke romske kafane po gradu. Bio, sećam se, Balkan. I ja dođem kući, normalno 6-7 ujutru, i ono kada, gde si bio? Pa, to je u Balkan. Ko? Kažem, moja plesna grupa. Mi stvarno smo bili nerazvojni, ja, Vanesa, Goca, Zlata i Marija. Kažem, ja tu bili isto. Dobro. Gde si bio? Balkan. I došli nam neki prijatelji iz Pariza. Mi u jednom restoranu smo kao na ribu, da imamo fancy varijanta. Ja krenuo da cirkam. A bulevarom, tu je bila kafana. Vodimo se bulevarom. I ja kažem, hoćemo u Balkan. A Slađa, ajmo u Balkan, da vidimo gde ideš ti. Vidi, ulazi Slađa unutra, jedan luster ima i jedan nema. To te lepo, odeš u toalet, voda do kolena, Slađa sela, ekser ulađa i joj. Kaže, dece ti ajmo odavde. Sedi sad da vidiš kako je meni. Ti si budala. A onda zove Vanesu, kaže, da ste vi normalni? Jel možda neku bolju kafanu da ne... Mi volimo to. Da. To je naš život sad. Odeš u štirkano, to meni nije to. Da. Stara, dobra, ona piksla, ona metalna. Puna, to su pikavce, vidi, ne menjaju se. Slogiraš se. Oni karirani stolnjaci, verovatno, da. To je bio život. Ja sam te vašare, mnogo sam volao vašare da pevam, zato što bio narod veseo. Ljudi su bili zadovoljni, što kaže seljak. Meni kaže seljačina. Majke ti, on seljačina, on čovjek je milione ima, ti nemaš 200 € u džep, ti si gospodin, on je seljačina. Pa ne, nisam tako mislio, pa šta si mislio? Pa da, ali kažu i za tebe tako, znaš, ali su znali da te uvrede i kao, ja, vidi. Prase, svinja, ma super da je. Ja nek sam živ moje porodici, ko me mrzi, neka me mrzi, ko me voli. A kako im vraćaš tako na te uvrede? Kako reaguješ? Prvo ne smije niko da mi kaže to daleko bilo. Pa dobro, ne bi u lice, ne bi smio da ti kažem. Ne želim da razmišljam, ali te novine, to što piše, to me ne interesuje uopšte. Zato sam ja volim kad odem, tu je pobeđujem, dođem na nastup, dobro večer familijo, i tu se kreće mašina, A dobro, tu se vidi zapravo koliko te narod voli. I ona počne da ti priča, najviše sam volao da pevam vašare. A eto. Vidi, te vašare,
Tu narod dođe, ovaj prodao 2 krave, ovaj prodao traktor. Vidi, tu su ljudi, sede za 100 flaša, litar, da se pijemo šprice. Narod je puni solovi pečenja, narod nasmeja, pevačica dođe, nema sad dođeš kao striptiz bar po Vašarima. Mi pevam ja i danas, sad sam bio žebački Vašar. Ali tad je narod bio nasmejan. Nije bilo da uđe neko sad kada evo ga, brate, ovaj je kriminalac. Ma nije bilo kriminala. Bilo je uvijek čarke, znaš. Svega toga je bilo, ali nije. Narod je drugačije. Narod je radio, borio se. Sad si izgubila i ta sela su propala. Nema više poljoprivreda. Ima je sve to, ali to ranije kao, brate, ovo ima 100 vaca, 100 goveda. Naš narod je radio i... Ali zato je dolazi na Vašar da se provede pravo, što bi se reklo, znaš. Pa to im je bio jedini izlazak od prilike. Tada su se devojke udavale i momci ženili po tim Vašarima. Šta kada je stari dobri ringišpil, a te baci, idemo ljubavi, čekam te. Da, dobro, lepa su to vremena bila. Meni su to najlepša vremena. Evo sad je, eto recim, živim Beograd na vodi, imam sve što poželim. Ali nema ti sad nešto sa nekim da... Da se družiš. Da se nešto sad neko... Kakve su ti komšije? Dobre su, tu mi je Viki. Ali svi smo neko... Sve neka žurba, svi smo nešto... Ja žurim ovamo, oni ovamo, aj čućemo se, eto, i kad se vidimo, kad su neka porodična veselja, eto. Ja, eto, retko kad izlazim, znači, bukvalno sam kući i ono kada sađe, pa, ljubavi, svi nešto te... Sve neko, brate, radi za ovog, radi za ovo, ubio ovoliko ljudi, izašao iz zatvora. Makar je majda odava da je kući sednem. I šta radiš kad dođeš kući? Popiješ pivce, uzmeš pivce? Ne, ja kući ranije stvarno završim tezgu i meni dođem kući i imam iPad moj. Nešto pročitam, pogledam, pustim meni neku pesmicu lepo, pijem, pivice, 7-8 pivica i, vrate, ja... Spavanje. Niti, ne, ovaj je rekao za mene ovo, ovaj je rekao da si ti ovo, vidi, ma ništa nisam rekao. Sam sa sobom sedim, Sađa mi nekad pravi društvo, ali onda kada ljubav izvidi, samo ti ljubavi mene, ona zna kad se spava, ja samo pogasim, očistim za sobom sve što treba i to je to. Je li ona stup kuće? Jeste? Naravno. Jel misliš da bi mnogo više potrošio tih para da nije bilo nje? Ne. Ne? Nikad u životu, mislim, kod nje, da kada ne kod nje banka cela, ne to, ali ja nikad u životu nisam imao taj problem da... Ja to, nikada me nije pitala što si kupio jaknu, gde si potrošio novac i sve to, znači, bukvalno, ja stvarno nisam taj problem... Nisam imao život. Ali je voliš kao prvog dana? Znaš ono... Naravno. I sad ja više volim. Stvarno? Da. Ružno da kažem da je tad nisam volio, da nisam volio, ne bio ženio sigurno. Ali sad valjda s godinama je baš mi uvijek mi fali. Znaš, bukvalno mi volim da sam non stop pored nje i da smo non stop zajedno. Dosta pišu novine, ali malo pre smo komentarisali pre nego što je počelo o tim nekim tvojim izjavama i zbog toga te nekad i jure i to. Zašto misliš da se hvataju ti novinari za te neke tračeve? Zato ja o tome neću da pričam, ali prosto, eto, to je jedno pitanje. Pa i zbog popularnosti, zbog svega, znaš da... Ja te to nervira? Pa ne vjerujem je neistina, znaš, 80%, 90% je laž. Da ja, brate, ja sve što, s tobom sam u jednoj ozbiljnoj emisiji, pitaj me šta god ćeš reći ti u srce. A nemoj, ti si napisao, pa onda kao ja treba zovem ovog tamo, pa ne, nisam ja, nego smo preuzeli tekst iz drugih novina, pa kolega nije ovaj, Janko, Marko, ma ne interesuje možda. I to se promenilo, novinarstvo prema vama, mislim... Zato ne idem, ne dajem intervju, ja krenem sad ne interesujem. Ja imam tvoje kolega Pajića tu, kome treba, neko ko je ozbiljan novinar. Izvini, šta treba, me pitaš, sednemo, a ne... Sve iste pitanje, šta me pitaš? Kad će nova pesma? A šta misliš, sad o tim, neko se... Posvađao, šta? Ne, posvađao ili... Tračevi, šta biš napravio, recimo Haris se razvoja, brate, šta mene interesuje što se razvoja? To je njegova žena, njegov odabir. Ja moje djeci nisam birao žene. Sine, ti izabereš svoju ženu. Tebi dobra. Ko ranije, tebi dobra.
Meni 300 Još puta. bolje. Vidi, Koran je, pa gde ćeš sine, znaš ono stari ljudi, gde ćeš, tad se birala devojka, pa gledala se kuća, iz kog domaćinstva dolazi, da su roditelji dobri, pa bilo ono sviđati se kad ne, beži to, luda familija. Vidi sine, ti ćeš da živiš, čerki moja isto. Ti izabereš momka, ti ćeš sa njim da živiš, pa neće da živim sa njim. Ona hoće da me poštuje, neka je poštuje, kaže dobar dan, neće, ne mora vrati. A kakva ti je Sofija? Jel' miljenica? Ona luda na mene. Jel' jeste? Luda kostra. Još nema momka. Nema? I imam ponekad se, pa kajem, ko će tebe trpiti, si ono škorpija, ona tera kako ona hoće. Ja kažem, nekad si ne mora da popustiš. A pristojna su ti deca, inače, to moram da ti kažem, vrlo su kulturni. Ja sam prezadovoljan kakve dece ima, mislim, ne želim ničiju decu da kudim i da nešto loše govorim, ali super. I šta ti je nekako kada sebe bi možda video u budućnosti, šta ti je želja da vidiš kako tu decu? Pa vidi, svi, Gde, šta? znaš kako kažu, kako narod, sve što stariš, sve ti nešto fali. Kao sad dobio si unuče i onda kao razmišljaš, Bože, da će da se uda, da se ženi, kakva će njegova deca da budu, sve to je. Sve to u Božjim rukama. A kako si sačuvao brak? Eto, to ću da te pitam. Sačuvao brak zato što je, vidi, uvijek ja mislim da u porodici mora neko da popusti. Ko je popuštao? Slađa, ne da ja pravim cirkus svaki dan, pa da ti mora me trpiš zato što ja zarađujem novac, da se ne izražavam sad i tvoje pare i sve živo mene interesuje. Ja sam, vidi, nikad, trudio sam se da nikad ne pogrešim, i grešio sam, ne mogu da kažem da nisam grešio, ali da se vratim svoje kući, da grlim moju slađicu, to je bio moj život. Sve ostalo je, što kaže, bilo je svega i svečega, ali i ona na kraju, ja kažem, bolje čovjek da poludi u mladosti, kad i treba da bude lud, nego u starosti. Ja recimo, ja koliko prijatelja imam, koliko drugo, ceo život u mladosti, ja, ženica, i sad više, samo je kao debela mi žena, i vidi koliko ima strije, vidi na šta liči, i sad mi se ne sviđa moja žena, dođe klinka, očerupate i arrivederci, andiamo tutti. Pa to je što nisu preživjeli u mladosti, kako ti Bolje u mladosti budeš budala, u starosti da čuvaš to što si ceo život gradio i to je to. Da, i to je taj neki recept za uspeh. Dokle ćeš da pevaš? Šta misliš? Pa dokle ću da pevam, ne znam. Počnem sa pričom da mi više, nije da mi ne dosadilo, nego mi malo i godine, znaš, već nije ono kako ranije, sad i kad cirkam, recimo nekada preteram, po 2 dana, ja ranije, kak je? Ma to se pilo, to se izlazilo, ma kako spavaš 2 sata. Sad ako se ne naspavam, vidi, mrzim ceo svet. Stvarno. Ma, vidi. A čekaj, koliko je ali voliš da spavaš Naravno, i koristiš svaki slobodan trenutak? 9 sati, ispod 9 sati ja sam mrtav čovjek. Poslije toga, ja sam postao kao vampir. Znaš, cijel dan se nešto tunja, sve nešto sam... Razlačiš se. Kako padne mrak ko vampiri, samo oči mi se otvore velike i samo gledam kao zvilice. Slađa sedi, ja kući, samo nešto svetam, kada pričam, kada zavrti mi se u glavu, kada sedi. Tako da, dobro. Znači, pevaćeš dokle možeš da pevaš? Naravno. Dok me glas služi, dok ima dobrih ljudi koji vole muziku pravo, pevaću dok budem tražen. A tražiti? Da odeš da radiš, ako dovedeš ko neke moje starije kolege, neću da ih imenujem, brukaju se, ode za Australiju, ode za Ameriku, dovede 10 ljudi, brate. Niti si ti uzeo pare, niti on. Sve ti kuće, ako ti sad ne zaradiš svoj novac, da možeš, šta mene da iznenadi, šta nisam jeo, šta nisam pio. Ja u zadnje vreme i to i više i pa da, vidim da si... ti bifteci. Ja sam volim kupus, kiseli, turšija, to me, salatice te volim, dobar sir, maslina, rakica, pivica, to je rešano ranije. Daj kilo, mislim, dođe trenutak kad mi se jede i pečenje, ali eto, biftek, tibon, kao brate, šta me da probam. Obišao sam ceo svet,
uzeš i popreko i nema gdje nisam šta jeo i pio. Ali imaš neku neostvarenu želju? Evo sad kažeš, obišao si ceo svet, sve si probao, jeo, pio. Ali ima nešto što nisi u životu ostvario? Sve što mi je bilo želja u srcu, bio sam putovao, nema gdje nismo išli, letovanje uvijek, vrhunsko zimovanje. Jedino što nisam pevao na Novom Zelandu, sad sam bio skoro u Australiji gostao, kao brate, bi došao Novi Zeland. Ja kažem i tamo što da idemo u Novi Zeland. Eto, još i to da, još i to da ostvariš. Dobro, i kako sad nekako vidiš što si odabrao ovaj posao? Da li... Vidi, znam šta hoćeš da me pitaju, ovaj posao mnogo težak imač, vidi. Ali da sam radio neki drugi posao, možda ne bi bilo toliko para, možda bi u nekom biznisu, znaš, nikad se ne zna. I znaš, ljudi naprave posao, što kaže direktor, vozač ga čeka, sedi kompjuter. Pa imaš i ti vozača, ćuti. Pa dobro, imam, ali... Nisi direktor. Ali ne radim te poslove, znaš, ima ljudi koji su, nego da ne mogu kažem sam glup, ali... Ne bi sebe mogao da zamisliš negde na nekom drugom poslu i to. Da mi je ova pamet, možda bi u mladosti to, ali džabe, ja sam volao stvarno da pevam i dan danas volim kad je dobar orkestar, kad je dobar bend, da imam ja svoj bend, hvala Bogu, nego da volim muziku, to me je emotiva, znaš, kad neko dobro peva, vidi. Nikad nisam rekao, znaš, kao ljubomora, ima neki klinci, ima koliko peva, ubijaju, kako radi. I one devojke, mlade, pevaju bre, devojke ubijaju. U mojim godinama, ne znam koja to, nije ni bilo toliko pevača. Sad milijardu. I misli, milijardu pevača ima, ali ima dosta koji su stvarno indijanci, misle da znaju da pevaju. Ali vidi, imaju dece koje bre pevaju, ubijaju na mesto. I to je, ja kajem sine, evo ti ruka, ljubite čale. Vidi, to nema šta. Nema ga šta ti, ja imam hite, šta ako imam hite? A kad neko nešto radi lepo, treba da mu čestitaš. Ali taj hit onda nekad ne traje ni dok ne izađe iz studija. Pa sada nisu kaveri, mnogo njih nije, za njih se ne bi ni čulo. Pa jeste, ne bi. Svi su. I evo... Sad snimiš moju pesmu, ja stalno bijem i kao, brate, si čuo moju pesmu, ja stalno. To je moja pesma, ne podala. Pa to. I evo, samo za kraj, evo, već pričamo sat vremena, nekako sve ide brzo. Nadam se da ti je opušteno. Naravno. Jel misliš da su ljudi sve ove godine u tebi prepoznali tu iskrenost i tu nekako pa svi ljudi koji su dobri, koji su čestiti i koji vole to što radim, su prema meni uvijek bili maksimalno korektni i vole da dođu na moj nastup. Pa to, ljudi koji dolaze. A vidi, 100 ljudi, 100 čudi. Znaš, ti ne možeš u njihove glave da uđeš. Znaš, sad, to mi fali, recimo, ranije je bilo kafana, znalo se ko je mango, znalo se ko je kafana. Ti mangopi ranije, oni su nas poštovali ko bogovi, mi dođemo, a mi misliš da neko smeo da nas dira. Sedi familiju, sad će pijeta, jede. Nema, to sad ova deca, to poludelo sve, vrta, to sve, dođu vamo, Da, nemaju poštovanja, to se opet vraćamo sad na to. Samo mi to hvali, to poštovanje. Što se to u ljudima, u narodu izgubilo, to mi je krivo. Jedino sve ostalo će se praviti i napraviti. Dobro, nova godina naravno nastupa, što smo pričali, nema nove godine. Ti već zakazuješ ono... Ja zadnjih 5 godina pevam u Beogradu. A što to? To si hteo tako ili? Ne, nego bukvalno je završeno novu godinu i gledam kada vraća, hoćemo opet novu godinu sljedeće godine, jer bude prepuno. Ja kažem, ista cena, baci ruka, evo, kapare, kraj, i ja sam završio. Reprize, sve to. I to ono bukvalno kad krene sad od poslije Svetog Nikole. Kreće. Ja recimo 2 dana za Veliki petak i za Badnje večer nikad ne pevam. To u životu. Sa Badnje večer sam kući sa mojom porodicom. Božić radim kao, znaš ono starina kako krek za Božić. To je valja da se radi, da te krene lepo godine. I svake godine radim. I to je to. Božić, Badnje večer sam sa porodicom kući. Nek potraje to, što bi se reklo. Pa ne potraje, daće, dragi Bog. A ko ti je najomiljenija tvoja pesma? Šta bi imam dosta. Ja volim recimo Đerdane, ja volim dvojkice te. Ti crna žena, Đerdane, ja stalno bijem, nema me, dođe samo kada teško ti je. Joj, to mi je super. Hoćeš za kraj da mi tu dođeš samo kada teško ti je?
Da otpevam? Samo to, dođeš se. Dođeš samo kada teško ti je, odavno ti ništa sveto nije, suzu bi mi iz oka ukrala. Dobro je, dosta. Probudila si me rano za emisiju. Mnogo ti hvala. Ja sam rekao, ja tebe stvarno ocenim i od srca, znači najiskrenije i cijela tvoja ekipu. Ti si jedini novinar koji me zvao da je probudio rano da dođem na emisiju. Ja funkcionišem od 8. Tad možda teramo, to je bila za ovdje čašice, ovdje samo napijem živjeli familiju, voda i tako. Mnogo ti hvala na tome, poštujem to, a i to pokazuje koliki si zapravo profesionalac. Ja to kad kažem, ja retko gdje stvarno ne volim, ružno kažem, dupe bi dali svi da se pojavljuju na televiziju, da ih snimaju, ja, brate, idem na par emisije i to je to. Ko želi da me vidi, neka dođe. Slušaj, ja ne zovem svakoga, tako da... Nadam se da si uživao u mom podcastu i da se nisi ljutio na... Ne, samo sam, pošto je Slađa to se dogovarala sa Pajićem, kada vidi da se Pajić i Goce ne ljute na mene, znači lepo, znaš, da sam legao u 5, znači lepo me probudiš, spariš neko jaje da jedem. Sve si obavio. Kažem sinu, pun gaz da se dođeš po čalete, to je to. I šta ćeš sada radiš? Češ ti da spavaš ili... Pa sad si me probudila, sad će biti, a idem večeras neko humanitarno večer za jednog momka tu, za Uroša. Idem da otpravam jedan blog da isproštavam to dete. Dobro, sad ćeš malo možda da odmoriš se slađe. Ne, ja iskreno volim uvijek, pitaju da li ti ideš da pevaš humanitarno. Ali stvarno, kad je prava priča, kad je ono od srca, a ove prevaranske priče, to humanitarno dođe 5 ljudi. Oni pokupe pare. Ja kada vidi, humanitarno, dajte mi žiro račun, uplatim, vrate, izvolite, evo ti, napismeno. Bolje to nego... Da varaju. Da, baš tako. Da. Hvala ti. Želim ti da i dalje imaš te dobre pesme zbog kojih ljudi dolaze na tvoje nastupe. Da i dalje budeš nasmejan, veseo. Dok se ove energije lude moje. To i da se prepričavaju ti tvoji nastupi, ono pijenje šampanjca iz čaše, iz cipele, svega. Ja to, vidi, Jeste, to ja to ne može mene niko da natere. Eto, kunem ti se, sad mi kažeš penji se na svoje, evo ti 10.000 evra. Ma neću se poprosto. Vidi, nego to je moj drug koji, to sam i rekao, kupio mi Loro Piano. Dobro, naravno. I kao tebra, kupio mi iz Amerike, stigao kao tebra. Kad je probamo pivce, kad je iz Loro, kako ide, kad sipi, da se ne izražava. I onda to je bilo seljačina. Vidi, to su bili komentari. Jesu bili. Smrad. Eto, Indijanac, njemu ne treba čovjek da da nikad niko dinara. A ti ljudi da me ne vole i da ja to ne želim da radim to što radim, i da se popijem na stolicu i da se popijem i na sto, ja nemam problem. Može na sto, ponavljam atmosfera, dobri ljudi, što da se ne popijem na sto? Šta će da mi skine kapu s glave? Ne, razred, može sve, samo kad su ljudi dobri. Ali kad je neko bezobrazan... No dobro, ne bi mogli da te zamislim tako da ti budeš uštogen, sediš kao pevaš i to. A vidi, ja se stvarno ne bi mogla. Što mi se mene kravata odjelo i nešto, da me vidiš u nekim emisijama, da ne pričam o kojima. Kad te budem zvala za vesti, onda molim te kravatu sako i to. Ma ne može za vesti, nisam ti ja za vesti. Što? Nije. Ja sam ti za kafanu. Pa nije Glas naroda, šta hoćeš ti? Ja znam da, ali ja sam samo za... Za kafanu? Za kafanu i za dobro i za druženje. Da. Bukvalno lepo da se pojede, da se našalimo, da se nasmeja, to sam ja. Dobro. Hvala ti mnogo još jednom. Pozdravi Slađu, zahvaljujem se što te probudila i vidimo se naravno u kafani na nekom tvom nastupu, doći da mi pevaš. Da, hvala ti. Znači ne moramo u kafani, možemo i kući. Može. A vama hvala što ste bili i uz ovaj podcast sa nama. Naravno vidimo se u narednom podcastu sa nekim novim gostom.